Halo. Zdravo, dobrodošao. Sa zadovoljstvom. Drago mi je da budem ovde sa vama. Poštovanje. Želim isto vama sve najbolje. Pozdrav. Pozdrav. Gospodin Sava Štavljanski. Drago mi je. Sava Šovljanski je pravoslavni teolog Super. i on će povezati naše prethodno druženje prošlog petka. Ima goruću želju da pokrene diskusiju. Tako da će on biti... Da. Hvala Zorice. Molim. Na prvoj ukazanom poverenju i na, što kaže, dozvoli da nastavimo tamo gde smo stali otprilike. Jest. Pa evo, pre nego što pođemo, sad je 7. Dobroveče. Dobroveče, Nemanja. Dobroveče. Dobroveče, Tamara. Evo, dobroveče, tu. Daniel. Aha. Da. Daniel, Dragan, sad šta je pravo? Ili su oba prava ili su... Pa oba su prava, ali su krivo postavljena. Prvo je Dragan, aha, pa posle Daniel. Aha, dobro. Ima simboliku. Ali dobro, da kažemo, svi me znaju kao Dragan u našim krajevima, a u inostranstvu kada kažem Dragan, onda obično u engleskim govornim zemljama to ispadne Dragon. I Dragon, to ne zvuči baš najinteresantnije. Ja znam po kog Dragona iz knjige Otkrivenja, ili ne znam ja za kineske nove godine, ali to nema nikakve veze sa mnom. Evo, Branko, dobroveče i vi ste se priključili. Dobroveče, evo ja se borim sa tehnikom, nešto slabo čujem, ali sad će bolje biti. Dobro. Evo, nas je šestoro tu, mi smo se donekle upoznali po imenima i prezimena. Ja ću samo da vam podelim screen da znate gde se nalaze naši prethodni videi. Evo, to je dobro. Na sajtu CEIRA, Centar za empirijska istraživanja religije. I kao što znate, časopis religije i tolerancija je već 20 godina u naučnoj sferi, bavi se naučnim istraživanjem religije i ovi naši razgovori pripadaju toj sferi religije i tolerancije. Tako da, evo, na ovom CEIR Balkan, na tom kanalu, evo tu je s Draganom, to je s Danielom Stojanovićem, imali smo ovih dana intervju, imali straha u Jerusalimu. I to je dostupno i naši prethodni razgovori teološki su tu, tako da znate da se pratimo. I kako je ovo postala tradicija, mi svakog petka... Ja sam... Da, kažite, Branko. Branko, ima... Ja sam bio već na to, ova dva snimka. Da, prethodna o budizmu smo pričali. Da. Dobro. Pa da, ja sam stavio, evo sad ću vam dati. A i vi ste podelili na svom sajtu. Evo. Hoćete da ja dam mogućnost da delite i vi vaš screen? Jeste hteli, Branko, da podelite s nama? Nešto se, Branko, prekida. Da, prekida se veza. Pa dobro, evo, Sava će pokrenuti, ima neku vezu između prošlog i sadašnjeg našeg razgovora. E, poštovanje pre svega i svima dobroveče, drago mi da smo se ponovo okupili i da nastavljamo ove, što kažu, divne teme u saradnji naše domaćice, što kaže domaćina, da kažemo pravilno gramatički, profesorke Zorice. Ja bih se nadovezao prošli put, jer smo razgovarali, bili u
tematici budizma i o molitvi. Aha, Branko, nešto prekida. O molitvi, pa je Marija bila pitala kao i šta je to, pa je onda pravila paralelu između molitve i ovog meditacije. I onda bih se ja, kako da kažem, ništa da opravdavam, nego samo da imamo početnu tačku i da se nadovežemo na krajnje, što je bilo prošli put u razgovoru, a to je da bi molitvu ja okarakterisao kao jedan pobožan razgovor sa Bogom, gde mi izlivamo jednu vrstu osjećanja, našu dušu, proslavljamo Boga, tako govorim striktno u hrišćanstvu, tako moram i da pojasnim jer je takvo pitanje bilo. I na neki način se mi tada i zahvaljujemo neizmernoj dobroti Božje. Tu imamo i sve te oce u koje sam rekao da nećemo puno da se mešamo, ali oni imaju odgovor da je molitva kao jedna majka svih dobrih dela i ona nas čuva nekako da ostanemo čisti i da se malo, što kaže, spasemo i ogradimo od lukavstva naših neprijatelja. Kada sam rekao da je molitva pobožan razgovor sa Bogom, to bi stavio kao jedan susret sa živim Bogom. Jer hrišćanstvo pruža čovjeku jedan neposredni pristup i tu Gospod nam i vraćanjem i odgovorom na molitve pokazuje da nas voli. Tu se i korenito, mislim, kako da kažem, u samoj srži i eskatološki razlikujemo, na primjer, od budizma, jer što sam sa Nemanjom dva videa unazad bio prokomentarisao da kada se meditira i kada se, što kaže, čini ta molitva sam sa sobom i čišćenje i spadanje onih okova, tada se za vreme meditacije pristupa samom sebi ili nekom višnjem biću ili uopšte bezličnom modalitetu kao što je slično hrišćanstvu, ali ne doživljava se Bog kao živa ličnost i on se ne osjeća. Dok se u hrišćanskoj molitvi čovjek osjeća sa prisustvom Boga živoga, mi to imamo dalje kroz pričešće, kroz Evharistiju i tako dalje. Da ne ulazimo sada dublje. Koleginici bi isto napomenuo, na primjer, da zašto bi razdvojio da li treba ili ne treba, treba i napraviti možda jednu sličnost između molitve i meditacije, ali nažalost eto možda neki agresivniji hrišćani ili teolozi ili sveštenici to kritikuju i negiraju. Zato što prave kraj kada se iz molitve pređe u meditaciju, oni odmah dalje zamišljaju reinkarnaciju, jogu i tako taj smer funkcioniše. Ja bi se zadržao da je molitva jedan dijalog, da ona u sebi uključuje i naše obraćanje i ne samo obraćanje, već i odgovor, znači koji mi očekujemo na neki način. A da bi to sve funkcionisalo i da bi mi taj Boži odgovor dočekali na različite načine, teo sam da vam kroz jedan primjer kažem da ne ostanemo bez odgovora, a isto smo kao jedna zajednica i kao melodija koja treba da funkcioniš u ovom svetu i da širimo tu ljubav i tu energiju. Ako se sećate, mislim, verovatno ste čuli nekad ili zapazili, ako niste, evo sada ćete, da postoji, na primjer, štimer klavira. On, kada štimuje klavir, ima tonsku viljušku. Ili kada imate hor, kada imate ovog dirigenta, i on isto mora da uzme intonaciju i tako dalje. Znači, ta sprava koja daje čiji zvuk, ona ide na svaku onu dirku i sve mora da bude pravilno zategnuto. To je znači jedna rutina. Traži od nas najbolje. To je kako god da mi govorimo i da se molimo i da smo takvi, ona traži od nas da ispadne najbolje iz nas, da budemo harmonični. I onda kada vi svaku onu dirku namestite, a da ne čuti, i kada dobijete taj zvuk, taj štimer kada ga napravi, onda jedna za drugom naštimovane donose celinu i taj ceo instrument posle radi bez obzira ko posle udara po tom klaviru. Rekao sam namerno udara, zato što možete da stavite bilo koga ko ne zna da ga koristi. Ali sad zamislite Gospoda koji bi trebao da bude naš klavijaturista i mi zajedno sa njim da činimo jednu harmoniju, jednu kompoziciju svih tih dirki, a potrebno je samo da se naštelujemo i namestimo. Zato sam stavio akcenat na to da bi i dao kroz primjer da je potrebna molitva, da nam je potrebno da jednostavno
budemo povezani, jer tu imamo i radost i iskustva, postoje i posljedice svega toga, jer mi imamo pravo da imamo i molitvu kada nam se nešto loše desi ili kada izgubimo nekoga. Ona ne treba da zavisi od raspoloženja, jer je ona jedna vrsta truda. Ali eto, toliko bi za sada rekao o njoj. Slobodno posle ne odstupam da imamo neka pitanja. Dobro. Šta bih još samo spomenuo, kada vi sad dolazite od te molitve, pa idete dalje, pa živite jedan hrišćanski život i radite na sebi, što je isto bitno kao i ta molitva i ta meditacija i to skidanje okova, znači ta jedna čistota. U hrišćanstvu dolazite do spasenja. Znači pravimo jednu dugu. Ja to volim sve malo plastično da objašnjavam, ali imamo jednu i drugu stranu, početak i kraj. Ne kažem da je kraj ovozemaljskog života kraj, ni kod nas, ni retko koja religija kaže da je to baš konačno svršetak. Ali kroz to spasenje imamo delo gde naš Bog Otac preko Sina i uopšte ponovo uspostavlja jedno pomirenje sa čovekom. Jer u hrišćanstvu imate to religiozni smisao gde je čovek otišao iz raja, to jest neki kažu odbačen, ali mi se nadamo povratku. Znači čovekov povratak ka Bogu, delo kojim Bog kao Otac i Sin, Sveto Trojstvo, ponovo stavlja čoveka u jednu zajednicu koja bi ovdje mogla da se kaže i lična zajednica sa samim sobom. To je i jedan znak prisnosti sa Bogom, kako je po Rimljanima i napisano, jer Bog sam nije dozvolio da čovek dobije da greh pobedi njegovu milost. Dobro, Savo, hvala. Kroz istoriju ja bih podelio i to spasenje u tri dela, znači od Adama do Mojsija, onda bismo išli dalje od Mojsija do Hrista i od Hrista pa nadalje do dana današnjeg. Sad sam ja malo to više onako izdeklamovo i definisao na neki način, ali bi Mariji, čini mi se da je ona tražila šta je to kao pojašnjenje, šta je paralela i gde se gubi taj smisao, da li mi da pređemo u definiciju meditacije ili u definiciju molitve. Reći ću nešto što je Branko bio rekao, ajde da ne tražimo razlike, nego da nađemo sličnost i da nađemo jedno pomirenje eto, na tako neki način. Stavio bi tu slobodu eto, izbora i zadržavanja dokle kome prija, znači da imamo jednu meru i ljubav kao osnovu svega. Da. Hvala Savo. Pa pošto nam se Branko nije ponovo pojavio, ima tehničkih problema, ja predlažem da Nemanja kao ova druga strana iz te budističke i meditacijske objasniš ove pojmove, meditacija i karma, a onda će nam Dragan ovako kao stari teolog prokomentarisati vaša dva viđenja. I to je bilo prvo pitanje još od početka mi s tim zašto pravoslavni sveštenici tako baš ono odbacuju, zabranjuju, imaju protiv meditacije, pa onda smo mi krenuli da to raščlanjavamo i da vidimo dijalog jedan. Nemanja, izvali. Pa hvala vam, profesorka. U vezi sa vašim prezimenom, od početka kuburimo sa istim pojmovima. Tako da, ono što bih ja htjela da kažem, mislim da to jeste važno da se na neki način podvuku paralele između pojmova, ali sa druge strane je jako važno razumjeti koje su to ključne razlike. U onom smislu u kojem se one ne odaljavaju, već nam pomažu da jedni druge bolje razumemo. E sada, meni je vrlo žao što Branko nije ovdje, jer oni ja smo se malo dopisivali ko će sa kog aspekta o tim stvarima da govori. On sarađuje, odnosno osnovao je Teravada budističku zajednicu i te knjige koje on prevodi, ja sam neke od tih knjiga i u originalu čitao, ono što je preveo sa engleskog i generalno kada razgovaramo o vrednostnom sistemu i određenim pravilima života i tako dalje, ja mislim da smo mi gotovo vrlo istomišljenici po pitanju tog, da kažem, materialističkog, odnosno racionalnog razumevanja budizma, s tim da on mene percipira kao Mahajana, odnosno tibetanskog budizma, budistu, jer ja sam želeo da svoje dugogodišnje istraživanje i čitanje okončam, odnosno
krunišem jednom konverzijom koja se dogodila u Kini i u jednom dubokom mahajanističkom kontekstu. Znači, moj učitelj je budistički monah sa Tibeta, koji ide po Kini, tako u različitim gradovima živi. I ta praksa, ta tradicija ima određene specifičnosti. Onda smo se podelili kako ćemo meditaciju da objasnimo sa aspekta teravada budizma, a kako, na koje bih aspekte ja skrenuo pažnju sa onda aspekta mahajana budizma, odnosno toga kako se to recimo radi u tom delu Kine gde sam ja živo, dakle to je sever, severo, istok Kine i taj deo. I na kraju krajeva i Tibet, uz onu zadršku koju oni prošli put napomenuo, a to je da je toliko mnogo škola, znači samo kada uđemo u ovih nekoliko teravada, mahajana, pa šta je tu tibetanski budizam, pa vajrajana i tako dalje, pa svaka od njih ima podgrupe, pa u svakoj od podgrupa, znači ne postoji ta neka vrsta hijerarhijskog sistema u kojem jedan slobodni budista nema pravo da povede svoju školu na neki način ili neki svoj pokret. U onom smislu reči, zato se i mi stalno uzdržavamo, nisam ja taj kog treba slušati. Znači ima toliko mudrih ljudi koji žive u sanghama, znači u budističkim zajednicama i svoj život su samo tome posvetili. A postoji drugi problem, a to je ono što je Marija, evo ovaj put nije tu pomenula, prošli put, ona je rekla dva čoveka unutar iste verske zajednice, da li će isto razumeti to što je poruka, da kažemo, tog učenja i vrednostnog sistema. Tako da ja ne mogu da kažem da ne postoji budista koji se ne moli. Na onaj način kako mi to razumemo u našem delu sveta i u abrahamovskim religijama, koji se zahvaljuje, koji ima i svest o Bogu, koji uopšte ne odbacuje ideju Boga i tako dalje. Samo što bih u tom smislu pojam, evo ga, tu je Branko, samo što bih u tom, jesi tu? Tu sam. E, dobro. Evo, samo što bih u tom smislu pojam molitve i meditacije razdvojio. Dakle, i to govorim, znači ja sam davno studirao teologiju, bio sam praktikujući vernik i znam iz kog razloga više nisam i iz kog razloga sam u ovome pronašao put. U Mahajana budizmu postoje dve vrste meditacije koje sam ja do sada ovako isfiltrirao i jedna meditacija se zove meditacija ljubavi i ljubaznosti, druga meditacija, recimo da bih je preveo kao, a Branko ti me dopunjava i ispravlja i slobodno, je meditacija pravilnog daha. I sada ova prva meditacija koju sam, ima ih sigurno još, zen meditacija i tako dalje, pa različite vrste zen meditacije i u toj meditaciji koja se tiče ljubavi i ljubaznosti, istina je da postoji moment vizualizacije, znači neki od koraka koji se u nekim praksama praktikuju je da se čovjek najpre vizualizacijom usmerava na osobu koju voli, pa onda na osobu prema kojoj je ravnodušan, pa onda na osobu koju ne voli, da ne kažem mrzi, pa onda na sve četiri zajedno i da kroz tu vizualizaciju postaje svestan svog osjećanja i da se na neki način kroz tu vizualizaciju vežba da ono osobu prema kojoj je ravnodušan, koju mrzi ili ne voli, pokušava prema njoj da probudi neku vrstu pozitivnih osjećanja, odnosno ljubavi. I to je znači onaj unutrašnji razgovor čoveka sa sobom kroz koji on pokušava da postigne svoj mir u odnosu na drugi svet. Jer i to što mene, na primjer, možda neko mrzi, u principu ja od toga i nemam ni problem, to znači nije problem za mene, to je problem za tu osobu. Dok je meditacija koju lično ja više praktikujem i za koju je mene vezalo sve ono što sam čitao od profesora Roberta Wrighta, odnosno on se izdaje kao novinar, ali zapravo je klinički psiholog po obrazovanju, jeste meditacija koja je usredsređena na koncentrisanje daha, na to da se čovjek na neki način odmori mozak, da ga umiri, da nekako svu tu bujicu misli i svega ostaloga dovede u nekakvo minimalno stanje. I mene po opisu kako on to sa psihološkog aspekta objašnjava, donekle podsjeća na ono kako je u nekim čak i vašim radionicama objašnjen autogeni trening. Znači, ja bih pre našao sličnosti između autogenog treninga i ovog tipa meditacije nego što bih našao između meditacije i molitve. Jer molitva uključuje razgovor sa neprisutnim pojedincem ili grupom pojedinaca, ovisno o tome je li to politeizam ili monoteizam, koji
nama nešto čine, kojima mi zahvaljujemo ili od kojih nešto tražimo. A meditacija uopšte, bar one vrste meditacija koje lično poznajem, nisu na taj način usmerene. Znači, na tu vrstu razgovora sa nekim drugim. Ja mislim da mi uopšte tu nismo u konfliktu. Zato što je to jednostavno učenje koje se bazira na različitoj teoriji, na različitoj pretpostavci. Tako da ako ovi ljudi koji veruju da postoji Bog, koji je stvorio svet i tako dalje, imaju potrebu da mu se obrate, oni se njemu obraćaju, a ovi drugi koji misle da nemaju kome da se obrate ili ne žele da se obrate ili se ne obraćaju, oni se fokusiraju na same sebe, ali ne znači da su oni sada, zato što su dobri budisti, operisani od toga da ne smiju da se obrate. Znači, ja zaista ne mogu da budem siguran da svaki moj prijatelj budista kojeg sam upoznao se možda u slobodno vreme ne moli ili da čak možda nije teista. Onda recimo u Kini, gde je meni to bilo blisko, Feng Shui, to je njihova kulturna tradicija, znači tu je sigurno došlo i do neke vrste i kontakta u različitim razumevanjima života. Ono što je problem, što može da dovede u problem, znači ja mislim, mogu reći u svoje ime kao budista, uopšte nemam problem sa ljudima koji se moli, koji veruju u Hrista, zahvaljuju se njim, imaju unutrašnje i spoljašnje dijaloge i tako dalje. Problem može da nastupi sa strane onih koji to rade, a ne razumevajući šta je meditacija, imaju problem sa onima koji meditiraju. Tako da to je kako ja vidim problem. I mantra. Eto, samo bih kratko. Mantre, to su, znači, o tome možemo govoriti. Postoji sistem mantri. Po nekim teorijama koje sam pročitao, dakle, mantra postoji da bi ojačala koncentraciju. I onda se one tako ponavljuju. Ja lično ne mantram, znam ljude koji mantraju, prisustvovao sam takvim obredima u Kini. Jednom sam prisustvovao jednom vrlo upečatljivom i to Branko bolje zna. To je kao kada neko meditira, pa recimo pusti možda neku vrstu muzike i tako dalje. Te reči u mantrama mogu da imaju određeno značenje i sada bismo mogli da idemo u svaku pojedinačno i svaku reč. Šta znači om u brahmanskoj i indijskoj teoriji, a kako se on razumeva u budizmu, pa u ovom budizmu, pa u onom. Tako da, s jedne strane, razumevanje nekih sličnosti koje nas povezuju, ali razumevanje nekih razlika koje su bazirane na filozofskom pristupu i razumevanju toga šta je život, šta je čovek i koje je mesto čoveka unutar ekosistema, i to je dobro osvestiti te razlike kako bismo shvatili da mi zapravo uopšte nemamo konflikt. Da. Dobro, hvala Nemanja. Evo, Daniel, naš kao jedan istosan. Dragan, to je jednostavnije. Koji trenutno živi u Jerusalimu i verujem da ima nadahnuće da pomiri iz grada mira. Da. Pa evo ovako, kao što si rekla u početku, staračko razmišljanje od onih koji su stari. Zrelo. Mladi kao Tamara, Sava, Maja i tako dalje. Šta da kažem, evo, trenutno se ne nalazim u Jerusalimu, nalazim se blizu Crvenog mora. Mesto se zove Eilat. Jako lepo mesto, temperatura je 23 stepena. To je turističko mesto. Veče, dakle, jako lepo za zimu, to je super. Sutra će da bude 26-27 stepeni. Dakle, ako ovde se slavi Božić, Nova godina, ovo je potpuno drugačije nego u Kanadi, jer mi smo 12 godina proveli u Kanadi i stigli u Jerusalim. U Kanadi mi kažemo da imamo samo dva godišnja doba. Zimu i sledeću zimu. Dakle, šta da vam kažem, u Kanadi, gde sam bio u Montrealu 4 godine i Torontu 8 godina, temperatura obično dođe do -35, ali ostaje 6 meseci ispod nule. Dok ovde u Jerusalimu imamo 6 meseci oko 30 stepeni. Dakle, to je jedina razlika između Kanade i Jerusalima. Mogu da kažem da Jerusalim je fantastičan grad, ali možda i temperatura doprinosi da, ne znam kako, vruća krv drugačije reaguje, jer Bliski istok
liči po koji put na, kako se to kaže, bure baruta, koje može vrlo jednostavno da eksplodira. Mi se nadamo da neće i kada bi ovakvi sastanci bili češće ovde u Jerusalimu i okolini, to bi bilo vrlo korisno. Jer zidovi su tako debeli da jednostavno je vrlo gotovo nemoguće ostvariti te, kako bih ja rekao, razgovore koji nisu samo razgovori među različitim smerovima jedne te iste religije, na primjer hrišćanstva, nego i uopšte. I jako volim što čujem ove različite stavove, ali vrlo, vrlo iskrene i slažem se sa oba. Slažem se sa oba da su verni stavovima i hrišćanstva i budizma. Imao sam prednost jer sam studirao u Strasburgu 4 godine i imao sam obavezu i prednost, pošto sam imao taj obavezni predmet van hrišćanstva i uzeo sam budizam i 4 godine sam studirao budizam na Strasburškom univerzitetu. Postoji jedan manastir, i ne znam ja kako da to kažem, manastir budistički vrlo blizu Strasburga, gde sam morao da provedem, ali sa zadovoljstvom proveo, samo nedelju dana, jer je to bilo zadato i bez tih nedelju dana ne bih mogao da završim moji 4 godine. Imao sam prilike da 2-3 dana po koji put tokom tih 4 godine budem sa njima i razgovaram i to mi je mnogo koristilo. I ovo što je rekao Nemanja, ja to u potpunosti razumem. Što je rekao Sava, i ja to u potpunosti razumem, jer sam ja hrišćanin. Razlog zašto sam ostao hrišćanin je moj lični, dok sam pratio budizam. Ne želim da pravim neke velike razlike, ipak bih želeo da kažem što se mene tiče i razlike između meditacije i molitve je da filozofski gledano, pošto ja posmatram budizam kao jedan filozofski smer u životu, ne nešto što bi bilo tipično kao jedna religija, jer religija, sama reč, ako kažemo, etimologija nam kaže religio, drugim rečima povezivanje, u budizmu nemamo tipičnog povezivanja. Mi imamo otkrivanje istine i 4 plemenitih istine, a sad jako slabo znam da upotrebljavam sve te izraze na našem jeziku, jer ga nisam na našem jeziku učio. I mogu da kažem da su te 4 istine vrlo interesantne i ima puno, kako da kažemo, istine unutar tih istina, ako ja tako smem da se izrazim. Posle toga dolazi, ajde ja napravim jedan rezime iz moje perspektive, osmokraki put, jer sad ne znam kako se to kod nas kaže, koji isto tako može da se podeli u 3 dela i da ostavimo sve to po strani, ja zaključujem da je to više filozofski smer u kome čovek može, i ja bih rekao vrlo često hrišćani ne koriste dovoljno ono što mogu naučiti od drugih, da se u molitvi okupiraju za upoznavanje samog sebe. E sada, ja bih tu rekao odatle polazi prva razlika koju ja sam video u mom iskustvu, hrišćanskom iskustvu. Mi smatramo, hrišćani, da čovek ne može da upozna samoga sebe ukoliko prvo ne upozna Boga. Dakle, to je otprilike... Dakle, kad mi govorimo o spasenju ili bilo čemu, Biblija kaže, a ovo je život večni, da upoznaju tebe jedinoga istinitoga Boga i onoga koga si poslao, Isusa Hrista. Otkrivanjem ko je Bog, mi otkrivamo ko smo mi. Dakle, ukoliko ja krenem u spoznavanju samoga sebe, ja nisam siguran da ću jako daleko da stignem
ukoliko nemam neku referans koje mi, ja govorim iz perspektive hrišćanstva, koje je perspektiva onoga koji me je stvorio. Jedan, kako bi ja to rekao, Rick Warren, koji nije neki veliki teolog, ali je vrlo popularan evangelistički, ne znam ja šta da kažem, guru, ako smem tako da kažem, on je rekao, ne može čovek sam u sebi da otkrije smisao svog postojanja, on će to tek da otkrije kada otkrije smisao koje je Bog dao čoveku na ovoj zemlji. Po mom mišljenju, to je velika razlika iz same perspektive kako prići problemu. Ja se slažem da mi kao hrišćani smo zapostavili upoznavanje samog sebe. I kao hrišćanin se trudim da naša molitva bude isto tako ne samo slušanje ili povezivanje, nego isto tako otkrivanje samog sebe. Ja se sa tim u neku ruku slažem sa Nemanjom, iako nam je perspektiva različita. Ali u isto vreme ja kažem da filozofski gledano je jako teško da ja shvatim samog sebe ukoliko ne poznam onoga koji je mene stvorio. I zato se slažem i sa svim što je rekao Sava. Po mom mišljenju, jedino kada smo blizu izvora života, blizu izvora svetlosti, rasvetljavanja, a u budizmu rasvetljavanje je isto tako jako, jako, jako bitna stvar. To ostaje filozofska podela. Ko je u pravu? Da li je u pravu Buda ili je u pravu Bog i Isus Hristos? Svako ima pravo da odluči ono što smatra da odluči. Ja lično smatram da ukoliko nema povezivanja sa izvorom svetlosti, sa nečim što je mnogo superiornije, veće od naše svakodnevnice, mi nemamo nikakve šanse da upoznamo samog sebe. Ili ćemo samo delimično upoznati, a delimično upoznavanje je uvek nepotpuno upoznavanje. Dakle, to je otprilike ja što bih rekao. Druga stvar što bih rekao, jer već se, i onda da prekinem, da ne budem predugačak. A druga stvar je da molitva menja sve iz hrišćanske perspektive. Naprimer, za nas nema bogosluženja bez molitve. Ukratko da kažem, jer sad istražim ovde dok sam u Jerusalimu, kaže se da u prvom veku, vi svi znate da je 70. godine prvog veka Jerusalim bio razoren. Do tada, godinama od sazidanja Solomunovog hrama, on je, kako da kažemo, centar bogosluženja je bila videti slavu Gospodnju. Kada se kaže, na primjer, psalam 27. Samo jednu stvar još želim, da dođem u, kako se to kaže kod nas, u svetinju i gledam lepotu Gospodnju. To se kaže Šekina. Šekina, to je bilo Božje prisustvo i centar bogosluženja je bilo videti Boga. Hram je bio razoren, nije bilo svetinje, nije bilo Šekine i rabini su postavljali pitanje i doneli odgovor, njihov odgovor, kako da učine bogosluženje posle hrama slično bogosluženju pre razorenja hrama. I onda su rekli, do sada smo mogli da vidimo slavu Božju, sada hoćemo da čujemo Božji glas. I zato su rekli da je srce bogosluženja ono što Bog kaže. Čitanje Biblije, i ako odete u jednu sinagogu danas, ja sam imao prilike da obiđem ovde više sinagoga, vi ćete primetiti da je kulminacija bogosluženja kada prođe ona rolna zakona i bude čitava procesija i ljudi imaju prilike da poljube Božju reč, kako oni to kažu. Dakle, a druga stvar koju su rekli, broj jedan za bogosluženje je Bog koji govori čoveku. I rekli su broj dva,
nije propoved. Nije ono što će neko da interpretira, što će neko da, ne znam ja šta, da upotrebi svoje pedagoške kvalitete da bi objasnili Božju reč, nego kada čovek govori Bogu. Dakle, srce bogosluženja iz kako bih ja rekao, iz hrišćanske perspektive je molitva. Nemoguće je služiti Bogu iz biblijske perspektive ukoliko vi eliminišete molitvu. S druge strane, kada se vi zbližite sa Bogom, komunicirate sa Bogom, automatski vi se drugačije ponašate prema ljudima. I zato Biblija kaže, Isaija 58. glava, e, kada ti učiniš dobra tvome bližnjemu, kad prelomiš hleb gladnome, kada dovedeš u kuću onoga koji je gladan, da kad odeneš onoga koji je go, tada ćeš ti pozvati Boga i Bog će reći, evo me. Drugim rečima, ne postoji nešto bitnije u hrišćanstvu, to je srce hrišćanstva, jer prava molitva postoji samo onda kada čovek komunicira sa Bogom, kada je ta komunikacija u dva smera, kada Bog govori čoveku, kada čovek govori Bogu. Ali Bog jednostavno kaže, ja neću da uopšte slušam tvoje molitve ukoliko ti postaneš nekulturan, drzak, negativan prema tvome bratu. Prvo se okupiraj za tvog brata i onda ću ja tebe da slušam. Dakle, ja sam sa ovim hteo samo da kažem, molitva, to znači ljubi Boga i bližnjega svojega kao samoga sebe i onda molitva ima smisla u hrišćanstvu. Sad ne znam da li sam bio hvala, dovoljan jasan i predug. Izvim. Zorice, da li bi ja samo smeo kratko jednu rečenicu? Može. Pošto je Daniel rekao kako smo rušimo taj zid i koji je debeo i to bure barute i kako ovi razgovori odgovaraju. Naravno, zato smo i ovde i baš mi je drago što ovako nešto i postoji, jer smo i radoznali i hoćemo da jedni drugima pomognemo i sami sebi. Pa sam se setio jedne rečenice, kaže, bila je razlika između radoznalosti i ljubopitljivosti. Kaže, ljubopitljiv čovek, on je onako malo kao površan i samo pita, ne interesuje ga puno, a eto, pitao je da bi pitao, kaže, a radoznao, tu se već krije inteligencija i želja za drugim, to jest jedni za drugima. Tako da, drago mi je što smo svi ovde radoznali. Tako je. Ja se slažem. Da samo stavim jedan komentar. Što se tiče etimologije, radoznao je neko koji znanje je stavio na veliki nivo i to znanje stavljeno na veliki nivo njemu pričinjava jako puno radosti. E sada, to je najosnovniji stav prema napredovanju. U drugom slučaju onda idemo nizbrdo. Sad ne znam da li se. Ja. Evo jedna radoznala, hoće da vidi šta radim. Hvala. Eto, imaš pozdrav i od Maje, od svih nas. Lepo. O, Branko, evo ti si sada ponovo s nama. Čuo si sve ove naše razgovore. Da. Pa evo nešto da reagujem na ovo što je do sad rečeno i Daniel kad je govorio o molitvi i prisustvu Boga i komunikaciji sa Bogom. Ja stalno razmišljam sad šta je to što bi moglo u budizmu da se poveže sa takvom praksom. I ono i pada na pamet. Izgubili smo Branka, ne? Mi u budizmu moramo nešto ili ponavljati stalno. I sad je moja veza, da li me čujete nešto, kod me kaže internet connection unstable. Ja nisam ništa čuo. Je, se čujemo? Sad se čujemo, da. Da, ne znam, meni javlja da mi je veza, internet veza loša, ali ne znam zašto.
Dakle, da ponovim, jedna od tehnika meditacije u budizmu koja mene podsjeća na ovo što Daniel, kako je Daniel opisao molitvu, jeste ta tehnika koju zovemo anusati, a to je složenica od anu, koja znači ponavljanje, i sati je reč isto za pažnju. Dakle, ponavljanje usmeravanja pažnje, a na što usmeravamo pažnju? Pa imamo više objekata, jedan od tih objekata je sam Buda. Tako da jedna od tehnika meditacije jeste da mi zapravo pokušamo da smirimo um, da recimo vizualizujemo Budu ispred sebe ili neki kip koji nam se dopada ili kako ga zamišljamo već istorijski da je živeo, i da pokušamo da prvo osvestimo njegove kvalitete. To može biti jedan set koji postoji u kanonu od budinih atributa, koji je klasična skup atributa, ili jednostavno da se povežemo sa atributima i kvalitetima koji su nama bliski, i da pokušamo da vidimo na koji način mi možemo da otelovljujemo te atribute u svom životu. Tako da, jedan od atributa je recimo loka vidu. Loka je svet, a vidu je onaj koji zna, znači znalac sveta. Onaj koji je razumeo, ono što smo i prošli put govorili, onaj koji je razumeo istinu ovog sveta ili koji je razumeo pravu prirodu ovog sveta, na koji način ovaj svet funkcioniše, i to znanje je naravno nama dragoceno da bismo i mi funkcionisali po tim istim principima, jer kad god mi pokušamo da funkcionišemo mimo tih principa, to je stvaramo patnju, sudaramo se sa svetom u kojem živimo i sami sebi stvaramo patnju. Tako da, ponavljajući tu reč, možemo to onda opet i povezati sa ovim što je Nemanja govorio o mantra, znači to je, ako kažemo da je ponavljanje neke reči mantra, onda možemo ponavljati u sebi loka vidu, i vizualizujući Budu pokušamo da vidimo kako ja mogu da budem loka vidu, gde ja vidim svet kako funkcioniše, a gde su moje, kako kažem, slepe tačke. Tako da, eto, to je jedna tehnika koja je u budizmu možda bliska molitvi. Ne u tom smislu da mi tražimo nešto od Bude, zato što u budizmu naravno ne postoji božanstvo i Buda je bio i umro, ali ostavio svoj primer i mi ga zapravo koristimo kao simbol, kao nešto što nas podsjeća na našu deo naše prirode koji je isti takav kao i koji je imao Buda. Znači, svako biće ima potencijal za probuđenje. Svako biće ima kvalitete koje samo treba probuditi da bi postalo Buda. Tako da, to je jedna stvar. Druga stvar koju bih htio da kažem, ako već govorimo o budističkoj meditaciji, bar iz ove tradicije koje ja pripadam, a to je Theravada, da se meditacija deli globalno u dva dela. Jedan je samata, drugi je vipasana, stručno rečeno, odnosno samata znači smirenje. Da bismo uopšte mogli da posmatramo svet i ovo što sam govorio da sad razumemo svet, mi moramo prvo da smirimo taj alat kojim koristimo ili tu kameru koju sam pominjao prošli put, da je stavimo neki tronožac, da se ona stabilizuje, i tek onda je ona u mogućnosti da snimak tog sveta ili pravu sliku tog sveta. Dakle, samata meditacija je ne nešto što je Buda sam izumeo, on je preuzeo iz drugih tradicija indijskih toga vremena, koje su takođe praktikovali istu vrstu meditacije, odnosno to možemo prevesti kao koncentracije, znači fokusiranje pažnje na jedan dah i držanje pažnje samo na jedan objekat, i držanje pažnje samo na tom objektu smiruje um. On će naravno početi da se otima u prvom trenutku, nastavlja da prerađuje misli, razne asocijacije, sećanja, planovi i tako dalje, ali ako smo istrajni, lagano, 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 kao vodu kada koja je uzmućkan, kako je prlja u vodu koju ima nekoj flaši, imamo, ako ostavimo na sto, ona će lagano se smirivati. Tako i taj talog u našem umu će se lagano smirivati i mi ćemo jasnije vidjeti šta se događa u nama, a i oko nas. I upravo onda sad drugi deo taj meditacije vipasana je posmatranje. Vipasana je opet složenica, vipasana je od glagola pasati, videti, a vi je prefiks koji znači nešto kao raz, ili znači razabiranje, ili ja prevodim kao uvid, znači uvid u pravu prirodu našeg uma, kako, način na koji on funkcioniše. Dakle, imamo jedan deo, to je posmatranje, i drugi deo, na osnovu, tome sam govorio i prošli put, posmatranje, na osnovu tog posmatranja učenje
na osnovu iskustva, šta se događa, na koji način ja reagujem, recimo, ako vidim nešto prijatno. Naravno, um odmah krene da pravi planove kako bih ja to mogao da dobijem, da pribavim sebi, da držim, znači jedna vrsta vezivanja. S druge strane, ako vidim nešto neprijatno, opet um počne odmah da planira kako da što pre se rešim toga. I opet to je neka vrsta vezivanja, naravno negativnog vezivanja, odbijanja. Tako da su to dva neka osnovna principa na kojima mi funkcionišemo, privlačenje i odbijanje. Privlačenje prijatnog, odbijanje neprijatnog. E sad, uloga Vipassana je zapravo da uoči i da posmatra te moje strategije koje su naučene kroz obrazovanje ili edukaciju i vaspitanje i tako da je sociološki uslovljene, da mi reagujemo sasvim spontano na taj način. I onda vidimo da posmatrajući kroz meditaciju na koji način deluju ti mehanizmi. Da li zaista to što je nešto prijatno i moj pokušaj da to pribavim, da li me oni zaista učine srećnim? I onda ako malo duže posmatram, naravno to moramo, meditacija je nešto što praktikujemo kroz duži vremenski period, nije to jednom sednemo i sad kao neka lekcija koju treba da naučimo. Jer upravo to je poenta meditacije, učenje kroz iskustvo, ne kroz teoriju. Naravno, mi možemo teoriju svašta da naučimo, ali to su informacije, ali naše istinsko znanje dolazi samo kroz iskustvo. Upravo kroz ovu meditaciju, kažem, posmatrajući te mehanizme mojih reakcija, ja mogu vrlo jasno da vidim koje vrste tih reakcija mene vode ka smirenju, ka ljubavi prema drugim ljubima, ljubavi prema samim sebi, a koje reakcije me vode ka uznemirenju, ka strahu da ću izgubiti možda to što toliko želim, ili da se neću uspeti da se oslobodim toga što me, po mojoj percepciji, me ugrožava. I onda dolazi do jedne tačke koja je vrlo zanimljiva, a to je da mi počnemo da uviđemo da postoji i nešto iza tog prvog utiska, te privlačnosti. Da li me zaista učini srećnim na onaj način na koji je prvi utisak bio, kao recimo kada imamo, ne znam, vidim u izlogu neki, sad su ovi telefoni su jako bitni, sad jako je bitno imati novi model telefona. I sad kad vidim reklamu i zašao je novi model telefona, ja mi sad, ja samo da imam sad neki iPhone ili sad ću biti najsrećniji. Ok, ja radim, ne znam, hoću zaradim pare, kupim taj iPhone i onda bitno posmatram šta se događa. Onog trenutka kada imam taj iPhone, da li me on na isti način zadovoljava nego pre toga dok ga nisam imao? Naravno ne. Vidimo kroz naše iskustvo da zapravo ono što Desanka Maksimović kaže, ljubav je lepa samo dok se čeka. E, tako i mi. Samo dok čekamo nešto, dotle je to uzbudljivo, lepo, to će nas dovesti do, ne znam, ekstaze. Ono trenutka kad imamo, i kad kroz meditaciju, odnosno to samo posmatranje, naučimo tu lekciju, tada možemo vrlo, kako kažem, sa mnogo manje strasti, sa mnogo manje tog impulsa da reagujemo, a čekaj, pa ja sam ovdje već bio, već sam tu priča, EPP sam već slušao, zašto bih ja sad ponovo skakao i ponovo? Naravno, to nam se dešava, to u tu lekciju naučimo posle 10. skakanja, ne posle 1. Potrebno je da kao i kroz dresuru da prođemo, da 10. puta prođemo kroz situaciju, 11. put kažem čekaj, pa ako sam 10. puta se prevario i taj um me, kako kažem, omađio, ne moram 11. put. I onda, to je recimo jedan od plodova meditacije koje sam ja sam na sebi i zato i pričam naučio. Drugi plod, da ne dužim, evo sad ću završiti sam s ovim da ne budete nestrpljivi, jer sam možda odužio. Drugi plod je sa neprijatnim stvarima, koje sa bolom. Mi mislimo da je bol nešto što automatski treba istog trenutka da se oslobodimo. I onda u meditaciju, pošto radimo je sedeći obično, u sledećem položaju, ako sedimo, ne znam, 10 minuta, već možda i 5 minuta, već ćemo osjećati potrebu da promenimo položaj, nešto na žulja, nešto. I ako sami sebe posmatrate inače, vi vidjet ćete da mi u stvari uopšte mirujemo. Mi svakog trenutka se nešto pomeramo, prebacujemo, evo i sad dok ovo radimo, noge pomeramo, prebacujemo težinu i tako dalje.
Znači, pojavio se neprijatan osjećaj. Šta mi radimo? Znači, pokušamo odmah da se oslobodim. I ja imam to iskustvo kad sam pokušao da upravo uradim suprotno. Ok, neprijatan osjećaj. Zašto ja istog trenutka pokušavam da se oslobodim? Da li mogu nešto da naučim od tog neprijatnog osjećaja? Da li je on neka lekcija, da li je neka poruka? I onda sam pokušao da zapravo taj prvi impuls smirim i da vidim šta se događa. I onda sam shvatio zapravo gde je bol. Bol nije u mom telu, u žuljanju toga što me koleno bolilo dok sam sedeo. Ne, mnogo veći bol je u mom umu. Tu je glavni rezonator. I zapravo onda dolazim opet do te lekcije o kojoj je Buda govorio u tim početnim stihovima Dama Pade. Um je preteča svih stvari, on ih stvara i njima upravlja. Ko sa zlim umom ili zlim namerama govori radi, tog čeka nesreća kao točak prati nesreća kao točak volovsku zapregu i isto tako sa pozitivnim umom. Znači, sve se vrti oko uma i to je glavna lekcija meditacije, da iz našeg uma dolazi slika našeg sveta i iz te zavisnosti od te slike sveta dolaze naše reakcije. To kako mi kvalifikujemo nešto kao opasnost i kao prijatelje, kao neprijatelje, kao prijatno i neprijatno. I onda vidimo da zapravo prijatne, neprijatne stvari, to su samo kategorije koje mi ili etikete koje mi nalepimo na različite stvari. A zapravo one su samo to, iskustvo jedno. I za neke, onda možemo da vidimo, za jedna ista stvar je za jednog čoveka je prijatna, za druge je neprijatna. Za nas ista ta stvar je u jednoj situaciji prijatna, u drugoj je neprijatna i tako dalje. Dakle, to su neke lekcije iz budističke meditacije koje mi možemo da primenimo da bismo zapravo u svom životu ih primenili, jer meditacija nije samo sedenje na jastučetu ili već gde na čemu sedimo na stolici. Meditacija je nešto što mi možemo da primenimo u svakom trenutku. Jer biti svestan, biti pažljiv i posmatrati svaki trenutak našeg života može biti objekat meditacije. Ovo što ovde radimo, to takođe može biti objekat naše meditacije, posmatrati kakve su naše reakcije na ovu situaciju u kojoj se nalazimo. Da li mi imamo impuls taj ne, neko je nešto rekao, čekaj ne, ovo nije ispravno, ja znam kako jeste. Ili da, to je ispravno i tako da. Eto, mislim da ukratko. Hvala, Branko. Mogu samo nešto da... Da. Naravno. Može. Ok, ovo je jako lepo rečeno, ali bih želeo da iskoristim to kao ilustraciju onoga što je Sava na početku lepo rezimirao. Razlika, kako ja vidim, ja slušajući ovo što vi kažete, sećam se moje nedelje koje sam proveo u budističkom manastiru i između ostalog naš profesor koji je bio budista iz Tibeta, je prepodne nam držao nastavu i onda popodne smo imali prilike da razgovaramo sa svima koji su bili tamo. Sve veći specijalista jedan od drugog i to je bilo jako korisno. I nikako ne žalim činjenicu da sam proveo tamo. I sećam se da jednom nas je odveo na mesto meditacije. I bila je jedna prostorija, dosta velika prostorija sa puno kipova, mi bismo mogli da kažemo sa naše perspektive, svaki kaluđer koji je bio tamo, monah, ne znam ja kako bi ja to nazvao, je izabrao svoju poziciju i ja sam već znao ranije jednog mladića koji je stao ispred zida, baš stao ispred zida. I nisam hteo da ga diram, jer njega sam najbolje poznavao. I onda sam rekao, ok, idem ja da pričam s drugima koji su malo više available. I eto, ja sam tako pričao. U 9 sati smo ušli u tu prostoriju. U 12 je on još uvek bio pred tim zidom. I onda smo otišli mi na ručak i vratili smo se, išli smo u čionicu i kad smo završili u 5 sati, ja sam još uvek video tog mog prijatelja koga sam prepoznao pred zidom. I onda sutra dan, pošto sam ja otišao kući, on i dalje nastavio svoju meditaciju, i onda sam sutra dan pokušavao da razgovaram sa njim. I on mi je objasnio otprilike puno toga što ste vi sada spomenuli. Smirenje, koncentrisanje, i on kaže, evo,
Ja sam juče samo razmišljao o vrhu mog nosa i onda mi je objašnjavao koje su sve te koristi i tako dalje. I onda on mene pita, a kako ti meditiraš? I onda je tu bila dosta velika diskusija i ja moram da priznam da mi kao hrišćani zaboravljamo, ja ponovo potenciram činjenicu da molitva je isto tako upoznavanje samog sebe. I ja bih sada ukratko rezimirao to što je Sava rekao i to što Branko i Nemanja su rekli. Mi iz hrišćanstva smatramo da smirenje je dar koji dolazi od Boga. Dakle, s našeg stanovništva, izvinjavam se što ja sam pomešao puno reči, sad se više ne sećam da ih izgovorim, a još plus toga sam u velikoj katastrofi, jer sam rođen u Nišu, pa moj akcenat je, što kaže, otkud je Niš, onako po sećanju pričam kako je dobro i ispravno, ali ne super tako pričate, mnogo. Super pričate, samo napred. Jer Niš i gramatika to su dva različita pojma. Nadam se da niko nije iz Niša ili Leskovca, Vranja i tome slično, jer smo mi svi u istom času. Ja. Nego da kažem, kako bi ja to rekao, za nas je mir dar koga Bog daje. I ne mogu da budem, da uložim veći napor da bi nešto dobio. Ja dobijem mir kao rezultat druženja sa Bogom. Dakle, kada se kaže tamo, mir svoj dajem vam, ne dajem ga kao što ga svet daje, da se ne plaši srce vaše i da se ne boji. Dakle, kad Bog kaže mir, u isto vreme spominje, jer to je zadnja reč tog istog govora, pošto je on imao taj završni govor, kažemo počevši od 13. glave do 17. glave, zadnja reč tog istog govora kaže da ljubav naša u njima ostane. Drugim rečima, i apostol Jovan to isto objašnjava na njegov specifičan način, kao učenik koji je uvek bio pored Isusa Hrista, ležao na njegovom ramenu. I on i sam kaže da savršena ljubav izgoni strah napolje. Drugim rečima, sve u molitvi je dar. I sad ja ne znam da li to olakšava našu diskusiju ili je komplikuje, ali to je za mene rezime. Ja bih je zakomplikovao još malo, ako smem, samo sa vraćanjem unazad na prethodni video, a vi ste me sad asocirali kako je taj čovjek koga ste poznavali stajao i gledao u zid. I sada me to asocirao na jedno čutanje i na svako u svojoj meditaciji. Ja, ispravite me ako grešim, ali mislim da sam u pravu, da kada mi u hrišćanstvu imamo zajedničku molitvu, pa imamo molitvu porodičnu, pa imamo da se molimo jedni za druge u smislu i naglas i da se čuje to pevanje i molitva. U budizmu i u hramovima kada se nađete, vi morate da ćutite. Vi morate da ste odvojeni, vi morate da budete kao jedinka u hramu. Ne. Jer trebalo bi da ne komunicirate, da imate to neko, taj neki period ćutanja ili ne znam, na tim vikend okupljanjima. Taj moment mi je nejasan, to je više pitanje za Branka, ali kako da kažem, tu neki razgovor se isključuje, neka između da li su polaznici ili neko ko želi samo da upozna ili novi vernici, ali znam da ima meditacija, mir i čutanje. Ne, to su dve stvari. Kao što i u hrišćanstvu ja vidim da jedno su vernici koji odlaze u crkvu, a drugo su kaluđeri koji su u ne znam, nekoj isposnici ili već izolovani. Tako da isto i u budizmu. Kaluđari i isposnice, oni su izolovani, oni su sami sa sobom. Kod njih nema njih trojica pa ne komuniciraju. Ili su svako je u manastiru, ali svako je u svojoj ćeliji, isto tako, ne? Ili, ne znam.
Pa, ja ne poznajem, ali pretpostavljam da je tako. Kada ima svoju molitvu, mislim da ne, ne, sad ne shvatite da se mi nešto tu sad... nego pokušavamo da... Oni imaju svoju molitvu i to je samostalna. I oni imaju keliju, to je svoj mir. Ali kada je hram, crkva ili bilo kakvo učestvovanje u bogosluženju ili u molitvi ili šta god crkve kao zajedništva, tu nema... da ne može da se komunicira, da treba da se ćuti neki period ili nešto, to ne postoji. Isto je u budističkom hramu, ako obično vikendom dolaze ili na, to se zove Uposatha Day, dan predanosti, znači onda dolaze vernici i oni dođu i donesu obično neke poklone za monahe, za manastir, da li hranu, da li ne znam šta im potrebnije za higijenu i tako dalje. I onda, kako se sastoji služba, da tako kažem, služba budistička. U ovom, recimo sada je u posljednjem hramu gde sam bio, to je u Mjanmaru. Dakle, oni se okupe i postoji zajedničko pevanje, recitovanje. Uvek počinje zajedničkim recitovanjem. Dakle, nismo svako od nas se sklonili, pa sad svako za sebe nešto ne, nego smo se okupili, to je velika sala za meditaciju, i počinje od, recimo, pola sata recitovanje suta, odnosno govora iz Budinog kanona. Onda je recimo, pola sata, 45 minuta, već zavisi kako ko, onda je meditacija, dakle, svi i sedimo zajedno, ali naravno meditiramo, odnosno pokušavamo da se fokusiramo na sebe i ovo sa što sam objašnjavao šta je meditacija. I treći deo te neke službe, ajde da kažem, je govor o dami, a to je znači kao propoved kod nas u crkvi. Znači, sveštenik, obično najiskusniji sveštenik, uzme neku temu i govori tim vernicima na tu temu. I to je neki oblik, kako da kažem, službe. Tako da nije to nešto da sad svi su raštrkani i svako je sam za sebe i nije dozvoljena komunikacija. Ne, ta atmosfera je vrlo opuštena. Meni je čak bilo i malo ovako čudno, zato što, ne znam, ovaj drži govor o dami i sveštenik, dok tu su porodice čitave, onda deca ta trče nešto, jurcaju se, mislim, nije ono kao neka bojažljiva atmosfera, sad svi kao moraju da ne znam, su mirni kao mumije, nego ovi se šetaju, neki ulaze, neki izlaze, tako da po meni malo iznenađujuće opuštena za mene, ja sam mislio da je nekako mnogo strožije, međutim ne. Tako da eto, tako to izgleda tamo sad. Ne znam. Dobro, znači ja sam onda imao pogrešnu informaciju ili gledište ili uopšte... Zavisi sve od tradicije. Kažem ja u ovoj tradiciji u kojoj sam bio, to tako izgleda. Možda je negde nešto, ne znam. Hvala. Ovo, Branko, što na vašem sajtu piše za vaš manastir u Čortanovcima, da tamo kada dođu grupe koje budu nedelju dana, da u tom periodu se međusobno ne komuniciraju, nego kad nešto treba da pita ono koji je organizator. To... Tako je, to je nešto drugo. To nije služba, to je retreat, odnosno povlačenje, meditacijsko povlačenje. Kao kad imamo neki kamp ili šta je meditacijski kamp. I sad tu je nas okupilo se 15-oro i onda postoje određena pravila kako da funkcionišemo kao u svakoj zajednici. Jedno od tih pravila je da nema komunikacije između učesnika, nego ako vam nešto treba, vi ste učesnik, ako vam nešto treba, vi komunicirate sa organizatorom. Zašto je to tako? Pa zato što je razgovor je jedna stvar koju strašno lako nam odvuče pažnju, rasipa energiju. Ako mi želimo da vežbamo smirenje uma, mi onda ne možemo da svaki 5 minuta, kakva ti je bila meditacija, jel se sviđa ručak, da pokušamo da izbegavamo taj neki svakodnevni small talk, ono što se zove, ili ne znam, iz konvencije, dobro jutro, kako ste, jeste dobro spavali, jer inače ako se to ne uradimo, onda će vam izaći nešto naljutio, što ne, postoje pravila, znači pravilo je da ne govorimo nikom ništa i onda je sve okej. Tako da ako se svi drže pravila, to je potpuno normalno. Ali to je nešto drugo, to nije ovo što sam opisivao kao služba, da htio kažem, budistička služba, što bi rekli. Dobro. Ja sam htela još da ono što je Nemanja kazao, da meditacija u mnogim psihoterapijskim pravcima se već primenjuje i koristi. I ja sama kao psihoterapeut i kao psiholog sam nailazila na mnoge i kolege, a i klijente koji imaju
otpor, ako pripadaju pravoslavnoj tradiciji hrišćanskoj, da meditaciju koriste. I ja sama sam u dilemi, evo sada sam kao u nekom centru između dve vatre. Da li je to inkluzivno meditaciju koristiti kao psiholog? I pak još što sam naišla kao sociolog religije, čitajući različite ljude koji se bave religijom, da su pronašli budizam kao neki srednji put između ateizma i biti vernik. Jer među sociolozima religije bilo je kao nepoželjno da si vernik, jer onda si pristresan, ne možeš objektivno da posmatraš sve religije, pa zato bolje da si ateista, ali videla sam da i Mirče Eliade je na kraju opet se priklonio budizmu kao nekoj vrsti filozofije koja uključuje moralan život, ali ne baš i Boga oko koga se eto vode ratovi, pa onda odustaju od toga. I sada evo moje pitanje, pošto evo i Nemanja ima obe tradicije i u obrazovanju, ti si Nemanja 8 godina studirao, 4 bogoslovija, pa još i teologija. A evo i naš... Ja sam 8 godina studirao, 4 srednje, 4 fakultet. Ja sam bio sjajan student. O, kad kažete 8 godina sam studirao, bit će da sam fakultet studirao 8 godina. Ne znam za srednju školu gdje si bio na bogosloviji srednjoj i ti vrlo dobro znaš hrišćanstvo. I sada me interesuje, evo i Draga, nisam znala za ovih 4 godine studiranja budizma, ali da li je to inkluzivno? Da li ja kao psiholog imam pravo da koristim meditaciju za smirenje neke uznemirene duše, pošto to rade mnogi psiholozi, ili je to nije kompatibilno sa hrišćanskim mojim pripadanjem? Ja bih rekao da vi u stvari prva stvar koju bi trebalo da ne uopšte ne spominjete meditaciju. Ja, evo, ovo što sam pričao o koncentraciji pažnje ili vežbanju pažnje, to nema nikakve veze. Ako ne bismo znali o čemu ja pričam, ne bi imalo nikakve veze sa budizmom. Znači, vežbanje pažnje... Kao fokusiranje. Fokusiranje pažnje na dah, recimo. To je toliko neutralno da dah nema vezu. Upravo je to poenta. Da dah kao dah nema nikakav taj simbolički značaj. Znači, fokusiranje na krst ili fokusiranje na polumesec, fokusiranje na točak kao je simbol budizma, to je onda simbol iz tradicije. Ali fokusiranje na dah je, ne postoji budistički, hrišćanski, muslimanski dah. Dah je ljudska funkcija. Prema tome, ja ne bi uopšte pominjao dah, ja bi samo zamolio tog čoveka ili koje već da se smiri i da pokuša svoju pažnju da usmeri na dah. To će funkcionisati bio on budista, ne budista. I u tome meni lepota zapravo budističke prakse u koju ja pokušavam da praktikujem, zato što je ono univerzalno. Nije potrebno da ste pripadnik religije, budizma ili bilo čega, da bi ta praksa za vas funkcionisala. Molitva je potrebno da se identifikuješ sa tim božanstvom da bi nešto funkcionisalo. Ali ti možeš sebe da smiriš, bio ateista, bio kosmopolita, šta god bio, fokusirajući pažnju. Dakle, zato što je to jednostavno psihološki mehanizam, to nije religijski mehanizam. Dobro, Dragane, ti tako si ja krenuo da kažeš. Sava je digao prst pre mene. Ja sam samo teo da kažem kako smo se mi lepo fokusirali na ovo i kako niko ne primećuje, ne znam da li je to zbog Jerusalima ili šta je, ali nas Zoom ne isključuje, a sat i 10 minuta. Dobro, časti nas. Pogodili smo temu da im se sviđa, žao im je da prekinu. Ne, pa ja sve gledam Kaću, nisam napisao još ni jednom 5 minuta, minut, ajmo drugi put. Da. Super, evo, peram onda dok ne isključi. Ja, vidite, kao što ja kažem, za mene sam, dok sam studirao meditaciju, sam uvek sebi postavljao pitanje, a koji je moj stav o mom verovanju i mom pristupu životu i moja filozofija. I mogu da kažem da sam izabrao budizam zbog toga što sam imao samo mogućnosti između islama ili budizma. A služio sam vojsku u Doboju u Bosni 15 meseci i bio sam u okruženju muslimana. Čitavih 15 meseci sam se družio sa njima, upoznao ih jako puno
i stekao dobre prijatelje, pa tako da sam nekako bio ne toliko zainteresovan da još provedem 4 godine studirajući islam koji je bio svugde okolo. Dok budizam je bio jako daleko u ono vreme kad sam ja to studirao, budizam je bio u Aziji, azijska religija. U to vreme sam mislio religija, onda sam shvatio da je jedan pogled, filozofski pogled na život. Uvek želim da kad upoznam nešto vidim kako to može meni da koristi i u čemu je razlika, u čemu je sličnost. Po mome mišljenju, ja opet ću da kažem onako, govoreći praktično, da uzmem primer mladiće i devojke. Nikada nisu znali šta je ljubav. I onda, kako da kažem, su proveli vremena zajedno i počeli su, ne znam ja šta kažem, da gledaju jedan drugoga drugačije, da se smeše jedan drugome, da razgovaraju, da se dopunjuju i tako dalje, i postala je ta povezanost i sličnost. Lično smatram da tehnika u takvoj situaciji nije najbitnija. Pričati mladiću ili devojci kako oni treba da se vole, neće biti neophodno, jer će ih život naučiti, oni su stvoreni da vole. I onda sada nema tu neke specijalne škole da ideš i onda trebaš ovo, pa pazi ovako. Znam da ima puno časopisa koji hoće da prodaju njihove brojeve, pa onda pričaju, ovakav je prvi poljubac ili tako dalje. Ali po mom shvatanju, kada ti nekoga voliš, ti ne razmišljaš o tehnici, ne o načinu pristupa, tačka broj 1, 2, 3 ili 4. Zbog toga ja smatram, a to je Isus o tome jako puno govorio, kada Isus kaže, a zašto vi postite? Jer u ono vreme je postojalo pravilo među specijalistima da ukoliko hoćeš da rasteš u duhovnom saznanju, da budeš spiritualno na velikom nivou, pa onda moraš da postiš. I čak su i pitali učenici Jovanovi, kako to da Jovanovi učenici poste, a Isusovi učenici ne poste. A Isus je stavio do znanja da je tehnika nije loše samo po sebi, ali što je najvažnije je upoznati, veza. I kad se ti upoznaš sa tvojim stvoriteljem, sa Bogom, sa Isusom Hristom, onda tehnika nije najbitnija, onda elokventnost nije nešto specijalno, onda stav neki nije najbitniji. On ti daje sve, on ti daje dar života, on ti daje, kaže nam tamo, ali Bogu hvala koji nam dade pobedu kroz Gospoda našega Isusa Hrista. Svaka pobeda je dar. Mi sve dobijemo besplatno, jer Bogu tako omilje svet koji sina svojeg jednorodnoga dao, da jedan koji ga veruje, a ne nauči proceduru kako bi to mogao da ostvari. Ja bih rekao da intimnost se ne uči kroz procedure. Ona se doživljava, i tu spominjamo onaj tekst čuveni 2. Korinćanima 3. glava, mi pak svi koji otkrivenim licem posmatramo, mi se preobražavamo. Ja smatram da je to najbolja meditacija, ako ja smem to tako da kažem, iz naše hrišćanske perspektive. Posmatrati Isusa Hrista, to jest poistovetiti se s njim, imati tu intimnu vezu,
jednostavno menja naš život i daje nam sve. Daje nam mir, radost, ljubav i sve ono, i svo smirenje, kad mi kažemo, onda jednostavno ja sam već toliko ushićen da, kako kaže Psalm 23, Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Dakle, kada smo mi jedno sa Bogom, dolazimo do stadijuma gde novi telefon, ba, ne znam šta bi ja sad rekao, novi telefon je spomenut malo pre i bude interesantno i tako dalje. Novi telefon mi ništa ne znači jer imam nešto što je mnogo više od telefona. Ja sam pronašao smisao mog postojanja. I kada sam to pronašao, bilo šta da se desi, čak i da krenem dolinom sena smrtnoga, nema straha u meni. Kaže, ja se neću bojati zla, jer si ti sa mnom. To druženje sa Bogom u hrišćanstvu je najveća stvar koju dobijamo kao dar, a ne kao rezultat nekog traženja. I jako, jako cenim sve to. Ja se sećam da smo radili u detalje, kako se to kaže, na francuskom je bilo Sermon de Benares. To je bilo, ne znam ja kako. Propoved iz Benaresa. Propoved iz Benaresa. To je jako lepo napisano. Ima puno, puno solidnosti unutar svega toga. I puno, kako da kažemo, to posmatra neko ko je stvarno doživeo nešto. To nije onako samo čisto pisano. U svakom slučaju da je to tako, jer hiljade i hiljade ljudi su učili od toga i otkrivali. Dakle, osvetljenje za nas hrišćane nije ja idem određenim putem i naučio sam i sve bolje i bolje znam i na kraju sam dospeo. Nego osvetljenje je Bog koji je izvor svetlosti, obasja me svojom svetlošću i ja sve dobijem na dar. I imam prilike da intimno hodam sa njim u svim uslovima, sa srcem ispunjenim radošću, ljubavlju, mirom i svim ostalim. Sava ima pitanje. Samo Sava, još ja imam pitanje za Dragana i Branka i evo Nemanju. Da li, pošto smo prošli put upotrebili dva pojma, dva puta spasenja, jedan je ovaj legalistički, da li možda to u budizmu što ljudi pokušavaju da dođu do sebe je taj, kako mi razumemo, legalistički put spasenja, a ovaj put prihvatanja Božje svetlosti je to spasenje koje Bog omogućava, a ja samo se to prihvatam. Da li to može da se na taj način upotrebi? I za Nemanju pitanje, da li je to što u budizmu imamo idealne ljude koji su nam primer kako mi možemo da živimo, koji su postigli kao Buda, da li to kod nas u pravoslavlju možemo reći da su sveci, oni koji su ostvarili, da li ima neke veze tu ili eto? Evo možda, ne znam sad, postavila sam dva različita. Ja bih samo na to onda kratko eventualno se ubacio ispred Branka. Jedino mislim da tu postoji mala razlika, zato što i onaj koji je dostigao nirvanu, pa vi ste to sad već podelili na legaliste i one koje Bog spašava, to znaju pravoslavni teolozi, svetitelj ne postaje samo sebe. I on postaje blagodaću Svetog Duha, svetitelj. I zbog toga svetitelj kao ikona nije idol, nego je on zapravo onaj instrument kroz koji se slava Božija projavila. Tako da zbog toga bih bio skeptičan oko postavljanja te paralele, ali da, paralele samo u onom smislu u kojem su kako hrišćanima svetitelji neka vrsta primjera, tako oni probuđeni pojedinci u budističkom svetu. U tom smislu možemo reći da to jeste, ja bih rekao, isto, ali opet kako se dolazi do svetiteljstva i do probuđenja, to su dve različite stvari, ja bih rekao dva različita koncepta filozofska.
Ništa, ja bih samo da dodam ovo, da se nadovežem na Daniela što je govorio o molitvi i prisustvu Božijem i na koji način dolazi hrišćanin do smirenja kroz dar Božji i ovo što mi govorimo u budizmu da zapravo sami na sebi radimo. To su, ajde kažemo, dva puta, ali po meni je mnogo važnije ono što je dek kraj tog puta, odnosno koji je rezultat tog puta. Ja mislim da je rezultat isti i kod jednih i kod drugih, a to je jednostavno rečeno da mi postajemo bolji ljudi. I na taj način mi manifestujemo svoje pripadništvo jednoj, drugoj i trećoj religiji ili nepripadanje ni jednoj religiji. I to je za mene ključ. Da religija nije alat, kako kaže, svrha sama po sebi, nego je naš cilj i svrha i nekad to zaboravimo i ušančimo se u te svoje neke pripadnosti i svoje etikete, da zapravo kakvi su mi ljudi. Mimo tih oznaka religijskih ili kakvih drugih, kako mi se ponašamo jedni prema drugim. I zato je ovo lep primer da mi možemo da razgovaramo, ja sam to rekao i prošli put, meni je jako bitno da mogu da razgovaram sa svima i da ako postoje razlike, te razlike nisu nešto što izaziva neprijateljstvo, nego možda izaziva radoznalost. Da slušajući o vašoj religiji, ja razmišljam o mojoj i da je možda vidim iz drugačijeg ugla da proširuje moje razumevanje sopstvenih ideja i sopstvenih stavova. Tako da ako nas taj dijalog obogaćuje, onda smo mi zaista, nebitno je da smo budisti, hrišćani, ateisti ili šta smo. Jer mislim da je to jako važno da zapamtimo i onda nema nikakvih problema. Da li smo mi legalisti ili već koji, kako ste nazvali, ne, zaboravio sam. Da, ja sam radila analizu udžbenika pravoslavnih koji se koriste kod nas i napisala sam tekst o pravoslavna teologija između legalističkog i ontološkog puta. Znači, ta dva puta mi koji se bavimo religijama. Zorice, da li možeš da ponoviš, jer nisam čuo sam samo leg i ja dalje ne znam. Legalistički i ontološki put. To je put spasenja ili u protestantizmu ide spasenje verom i spasenje delima. Da, to eto sada... Oni se spajaju ta dva puta, ali jedno vreme ili prelazi se iz legalizama u ovo prihvatanje Božjeg spasenja kao ontološko, kao biće, ja kao biće i Bog kao biće, kroz to što, kroz doživlje. Eto, vi ste koristili često reč doživlje i jedan i drugi, da je to ono što čovek u sebi sjedini Božju ljubavi i svoju želju za upoznavanje. E sad, Dagane, Daniel, ti. Ako mogu ja sada nešto da kažem. Ja se slažem da je najbitnije da mi budemo bolji ljudi, ali dozvolite mi da malo, kako da kažem, provociram, jer hoću da kažem da svako mora pronaći put koji prema njegovoj savesti ga vodi u pravom smeru. I ako ne, onda je to potpuno pogrešno. Da vam kažem da sam, recimo... šta da kažem, kao mladić do mojih 15 godina redovno išao u Vojvodinu u jedno selo gde je živao moj deda. I to selo se zvalo Čurug. A moj Čurug, deda, ne znam da li znate gde je Čurug. Kako da ne, pored Novog Sada. Ja sam bio tada, kada se taj događaj desio, dosta, možda sam imao jedno 7-8 godina. Moj deda je bio profesor violine, a inače je jako dobro svirao gitaru. I bio je klavir štimer, tu je neko spomenuo bio klavir štimera. Dakle, između ostalog, ja sam kod njega išao na praksu i štimao klavire po Vojvodini. Dakle, dok sam bio mladi dečko. I evo šta se desilo. On je poneo gitaru s njim. I išli smo mi negde, i ne znam ja, po Vojvodini, po svim mestima i popravljali klavire. U jednom određenom trenutku kaže on, ajde, jer on pozna ljude i onda idemo negde, odspavamo jednu noć, idemo u drugo selo i tako dalje. I onda na kraju kažemo, ajde, vraćamo se mi za Čurug.
i mi nekako uzmemo iz Renjanina i stignemo u Bečej. I iz Bečeja sada, ja već znam, dotle nisam znao, a od Bečeja sam već naučio na pamet, jer sam taj pravac Novi Sad, Bečej, znao na pamet, stvarno, bez ikakvih problema. Znao sam ga s obe strane, da imamo Bečej, Bačko Gradište i Čuruk. Ili pak kad se krene iz Novog Sada, ne znam ja, Rimski, Šančevi, znate već da ne spominjem sve to. To je meni bilo jako oduševljavajuće da se vozim vozom. A moj dede je bio onako prijatan čovek, uvek se družio sa ljudima i mi čekali napolje na stanici u Bečeju i on svira gitaru. I ljudi okolo i pevaju sve moguće one pesme koju svi znaju. I to je bilo jako lepo druženje. U jednom određenom trenutku uđemo mi u voz. Kad su svi krenuli i mi za njima. I uđemo i mi u voz i moj deda nastavi zajedno. A ono vreme su bili kaubojski vozovi, kako što znate, jedan kupe za čitav vagon. I tu smo se mi pevali, rasturali se od pevanja, što mi kažemo. I pamtimo, ja kažem, deda, prekidaj, ajde, mora da idemo dole. I tek mi kada pogledamo, mi smo seli u pogrešan voz. Pretpostavio sam. I šta da vam kažem, ja mislim da smo najmanje 3 sata čekali da se vratimo, jer u ono vreme nije bilo puno vozova. Ja mogu da vam kažem, ja sam vrlo često dugo razmišljao o tome, jer me je vrlo impresionirao moj deda koji je tako znao da animira aktivnosti sa ljudima. Ali sam došao do mog razmišljanja. To je bio jedan od najlepših trenutaka koje ja pamtim o mom dedi. Jer to stvarno je bilo, on je bio popularan među svim onim ljudima tamo. I retko kad nam je bilo tako lepo kao u tom vozu. Jedini je problem bio što smo išli u pogrešnom smeru. Što je pogrešan voz, da, samo to. I onda je bila sva moguća komplikacija da se vratimo nazad. E, to je otprilike što ja kažem. Ja neću da kažem, ej, ti trebaš da budeš budista i ti trebaš da budeš ovaj i onaj. Prva i osnovna stvar je da svako ima svoju slobodu razmišljanja. Mi kažemo u hrišćanstvu i Isus kuca na vrata. Dakle, ukoliko mi smatramo da je on stvorio čoveka i stvorio ga je za slobodnog i hoće tom čoveku da kaže, dajem ti to pravo slobode i ukoliko ne, ja ću govoriti protiv samog sebe. Ja ne mogu da govorim protiv samog sebe. Dakle, svako treba da odluči ono što je najbitnije za njega prema svom nivou znanja, prema svom nivou savesti. Ali ja kažem, ja sam stigao do tog ličnog ubeđenja da jednostavno druženje sa Bogom je ono što je meni najpotrebnije. I kada sam, ima kod mene i visokih i niskih perioda, jer to je kod svakoga, niko nije samo ići ovako savršeno gore, ima padova, ali nema ničeg boljeg nego zajedničkog druženja. Jer smo bića koja su, na engleskom bi oni rekli, relational beings. Dakle, mi smo svi bića koja potrebuju povezanost. Ja. E, Savo, ti si imao pitanje, ako nisi zaboravio. Ne, nisam zaboravio, samo je sada otišla tema daleko. Pošto je Daniel bio pričao sve i na sve se nadovezivao, pa je onda bio moment da je spomenuo strah. Strah. Da, a ja bi strah povezao sa... Dođi, Lenka, dođi da vidiš. Ajde. Ja bi strah se nadovezao na onaj moment da ima i religijski deo. A taj religijski strah nas deli na ovaj... Samo sekund. Sava ima devojčice, 2 male koje sada treba da spavaju. Nije lako. Da, nije stigle. pa to što je Sava predložio, mi imamo konferenciju koja će biti u 1. maja.
I imat ćemo temu ljubav i strah u fokusu interdisciplinarnih istraživanja. Pa vas ja sve pozivam da do tada, a možda i sledeći put, tu temu malo više razjasnimo, jer upravo doživljaj tih naših emocija i ovoj pandemiji, a i pred licem Božim, možda nekad zbog straha od Boga ljudi i pobegnu od njega. To je jedno naše istraživanje pokazalo, da oni koji doživljavaju Boga kao ono koji kažnjava i od koga se plaše, oni nerado idu u crkvu, to je sebe deklarišu kao ateisti. Tako da je to važno i za teologe, i za psihologe, a evo i za političare, jer su otkrili da se vrlo lepo može strahom manipulisati. Pa onda ja predlažem da nam to bude tema za sledeći petak, a za konferenciju svakako mi već o tome pričamo. I drago mi je da i Branko i da smo svi mi, Daniel i Nemanja, da smo svi pričali, dobro smo ovu temu obradili, i molitvu, i meditaciju, i put, i slobodu. Znači, to su univerzalne teme o kojima možemo razgovarati i svako sa svog aspekta pomaže da mi bolje sebe shvatimo i razumemo, a naravno što bolje znamo, to su nam i odluke manje pogrešne. Samo ako smijem nešto da dodam, profesorka. Ja bih se samo... Aha. Neka. Pošto se izvinjavam pre svega zato što malo se nešto ima svoj mali laptop pa sigala pa je ispalo pa se uplašila. Ja sam to sad sve što je Zorica rekla, kao da mi je popila sada misao na slamčicu. Htio sam da se nadovežem na Daniela u pogledu straha. Gledao sam video koji je radio sa Zoricom. Isto tako sam htio da se nadovežem na taj religijski strah, u smislu pozitivno i negativno, što si Zorica sve sad lepo objasnila. I nadovezao bi se kao ja neko ko propagira tu ljubav, i sad Daniel kad pogleda video nazad uvek tako nešto asociram i spominjem, onda bi stavio i apostola Pavla kao himnu ljubavi koja je dan danas neprevaziđena, i da to strahopoštovanje uzmemo kao samo jednu vrstu religijskog straha, a ne da imamo, kako ja kažem, ja uvek plastično to objašnjavam, i ne bi voleo da ljudi inače, ma koje vere bili ili kako god zamišljali tog Boga, ga ne zamišljaju kao nekog nadrndanog policajca gore koji samo čeka da nas spali zato što smo mi nešto pogrešili. On je taj koji treba da ima najveću refleksiju ljubavi kao dete kada pogreši bez batina, kao odrastao kada ne zna ili izgreši pa traži oprost ili izvinjenje, a ne da nam dođe kod nas kući sa strahom da li ćemo mu biti ponovo prijatelji, da li ćemo mi sad njemu vratiti isto merom, da dete ne sme da nam kaže, to je sad Zoricin psihološki aspekt i deo, da dete ne sme da se plaši nas, da li sme nešto da nam kaže, čak i loše ili ako ga tišti, zato što ćemo mi da odreagujemo tako ili tako. Znači, tu se svuda uključuje ta ljubav, isključuje se strah kao neko zlo, i možemo ga svesti samo na strahu poštovanje Boga, a poštovanje svih nas i ljubav kao kapljice u sve te činije da, što kaže, razredi i dobije primesu onoga što treba. Izvini Nemanja, ali pošto ću ja polako da krenem i sa kupanjem dece i priprema dvoje malih, ja imam žurku. Ništa, to je praksa ljubavi. Pa da. Praksa ljubavi, ja. Sad idem da joj objasnim zašto ja sad ne mogu više da učestvujem u videu. Dobro, pozdrav. Pa ja bih samo voleo da možda ono pitanje koje ste postavili u upotrebi u psihoterapijskoj praksi, znači ne bih sad o tome govorio, možda bi to isto bila jedna jako korisna tema za ubuduće, jer vi imate i te radionice i školu za psihoterapiju i ostalo. Moje neko profesionalno viđenje je sa aspekta predavača jezika je da religijski deo apsolutno treba da ostane sa strane. Znači, on treba skroz da ostane sa strane, ali onda je to pitanje šta je religija, šta nije religija, gde je tu mesto meditacije, to je onda dobro pitanje. Tako da možda bismo o tome jedno mogli malo više da popričamo. I druga stvar koja mi je interesantna, koliko je shodno tome kakav je neko
psihološki profil, ono ekstroverti, introvertni, ovakvi tipovi, onakvi tipovi, skloni kom tipu filozofije života. Da li u tom smislu nešto prijemčivije, recimo, određenom tipu karaktera, recimo, je bliski zbog toga hrišćanstvu ili ta ideja nekog boga koji je vani, a možda su neki drugi psihološki profili ili neki drugi tipovi ličnosti se lakše privole ovome gde su, znate, ima ljudi, o tome smo toliko pričali, samo to je i poslednje, pa onda kaže, eto, rešio sam svoj problem, imam odnos sa Bogom i tako dalje, a moj doživlje cijela te priče je meni je ovako uzbudljivije, ali ja uopšte nemam ništa protiv Boga, znači možda njega tu ima i tako. I to je ono što ste dotakli, Robert Wright je isto dao divni intervju na to pitanje, zašto on ne podržava tu ateističku, agresivnu ateističku ideologiju koju imamo recimo sa nekim oksfordskim naučnicima, upravo zato što u tome vidi neku vrstu tako prepucavanja. I on je praktikant meditacije, jednog od videa meditacije, ne znam da li je konvertovan ili ne, ali on se nekako, bar javno, ne postavlja ni kao teista, ni kao ateista, jer jednostavno ne želi da se svađa sa ljudima i niti da raspravlja, niti na taj način da ide na... Znači, to je verovatno donekle ima veze i sa time koji smo mi tip osobe i šta nam negde karakterno možda dominira. Evo, mi smo sat i po u našem dijalogu, bez prekidanja, tako da je... Bar... Zoom nas je častio. Častio nas je Zoom. Pa evo, možda za kraj lepo da svako poneko još se nadoveže i da se dogovorimo ako želite naše dijaloge da nastavljamo. To je petkom u 7. Što se mene tiče, ja ću se pridružiti kad god sam u mogućnosti. Meni je, ovi razgovori prijaju da čujem nešto što ne znam, a što mogu da možda mi koristi, a i mesto da kažem nešto što će možda drugima koristiti. Da. Razmena ideje uvek dobro došla. Baš mi je drago. Hvala što ste evo već drugi put s nama i Dragan je prvi put. Dragan, evo i ti. Evo, da li šta da kažem. Kada sam trebao da bude primljen na Strasburški univerzitet, imao sam lošu sreću, jer morao sam da polažem 5 ispita i 2 koje su bila najteža sam lagano prošao, ali 3 koje nisam očekivao, to je bila crkvena istorija, sam gotovo zaglavio. I da kažem kako je to ispalo. Bila je komisija od 5 profesora i onda oni kažu, pošto je crkvena istorija jako opširna, izaberite vek o kome hoćete da razgovaramo. Ja sada, znate kako je to, da on kaže, ajde razgovaramo o 19. veku, to je okej. Nego on vas sada pita šta vi najbolje znate, a to je jako nezgodno, tricky question. I ja razmišljam, pa oni su tamo katolici, protestanti i tako dalje, ortodoksni. I ja sam onako rekao, ajde ja ću, pošto je srednji vek mnogo dug, pošto je, ne znam ja šta, reformacija, ukoliko nešto ne znam, reći će ti si protestant pa ne znaš i tako dalje. I na kraju ja kažem, ok, patristika, pa neki vek odakle. A nisam znao da taj profesor koji me ispituje je najbolji stručnjak gotovo na svetu za patristiku. Zvao se Benoit i pisao je čitavu konkordans za patristiku. I on kaže, pa dobro ste to izabrali, ali kažite mi, koga biste vi crkvenog oca hteli da mi razgovaramo o njemu? I ja prođem levo, desno i gledam i ne znam šta. I na kraju ja kažem, jer svaki drugi mi nije odgovarao, kažem Augustin. A dobro ste izabrali. A on je bio najveći specijalista, radio svoj doktorat na Augustinu. I ja bežim od, šta bih rekao da kažem kao na francuskom, bežim od krokodila i stižem tačno pred krokodila. Čeljusti. I onda on mene pita, ja sam pričao jedno 10 minuta, on kaže, dobro, ok, ja znam da vi znate jako puno o tome šta su rekli u Augustinu, kažete vi meni šta ste vi od njega pročitali. I tu su počeli ozbiljne stvari i onda na kraju on bio jako ljubazan i kaže, ok,
pustit ću ja vas, ali vi plus svih ispita morate da radite čas o Augustinu, jer ukoliko vi prođete ispit ko mene, a vi ne znate Augustina, to ima da bude strašno. I tako je on mene pustio. I na kraju, posle godinu dana, gde sam morao da naučim na pamet, ja ne znam koliko, jedno 100 citata od Augustina i da sve razjasnim i pišem papers i tome slično, on meni kaže, kaže mi koji od svih tih citata, ja sam morao da mu napišem sve te citate, koji od svih tih citata najviše voliš? Ko ćuš ja sada? I onda smo počeli da se raspravljamo o jednom od tih citata. Ja ću da ga podelim sa vama, jer on je uzeo meni čisto da kontrira, da vidim da li ja razmišljam svojom glavom ili sam samo učio na pamet. A citat je glasio. Ja ću da ga kažem na francuskom, ili govori neko francuski ili engleski, kako da kažemo, jer ne znam, nikada nisam još rekao na našem jeziku. The measure of love is to love without measure. Dakle, on je to rekao otprilike ovako, mera ljubavi je da se voli bez mere. I ja kažem da sam po pitanju tog citata imao otprilike sat vremena velike komplikovane diskusije i hvalim Boga još dan dana što sam izašao živ iz te diskusije, jer profesor nije bio jednostavan. Ali sam iz svega toga zaključio da je Augustin rekao živu istinu. Ono što svima nama treba, i ukoliko nam to fali u svim ovim našim diskusijama, sve će da nam fali, sve će biti nedorečeno, nezavršeno, nekompletno. Naši zajednički sastanci treba da doprinesu više ljubavi. I ne ograničene ljubavi, ne malo ljubavi, nego ljubavi koja, kako se kaže, žrtvujuće ljubavi, sacrificial love, kada volimo ljude, zato što je to naš stil života, naše ponašanje, deo nas samih. E kada to dostignemo, ja znam da ćemo i naučiti i meditaciju, i molitvu, i sve ostalo što god hoćete da diskutujemo, i strah, i ne znam šta smo već spomenuli, sve će to doći na svoje mesto. Sve kockiće će biti lepo raspoređene kada postoji ta ljubav bez mere. Eto, to je moja poruka. Hvala, hvala. Odlična poruka. Želi li još neko da kaže? Evo, meni je bilo zaista prijatno večeras. Tamara i ja, kao po onoj Pavlovoj žena, da ćuti. Ali bilo nam je prijatno. Zaista lepo razradili temu. Hvala. Da, meni je, ja sam isto pomislio, vidim da nas imam mnogo više nego koje smo govorili, pa bilo bi lepo i drugi da kažu, ali dobro, sledeći put. Da, a ćeš ti, Tamara? Ja bih da se zahvalim, bilo mi je interesantno, budizam je za mene prilično nepoznat i volim da istražujem, radoznala sam. Na početku mi je bilo zanimljivo da razvijem ljubopitljivost i radoznalost. Jako lepo ovo što radite. Imam niz pitanja, zaista jako mnogo pitanja imam u glavi, ali mislim da bi bilo previše da ih sada sve iznesem. Tako da pratit ću vas i dalje i nadam se da ću na mnoga pitanja koje imam u međuvremenu i polako nalaziti odgovore. Prijatno veče svima. Hvala, hvala. Također. Hvala. Dobro, Luka nam se prošli put uključivao. Ja mislim da smo zaista imali duhovnu gozbu i da je bilo lepo, dijaloški i uz ljubav. Ja osjećam da nas povezuje ljubav. Bilo da je samo međuljudska ili božanska, ona je tu. Inače ne bi ni bili ovdje da nema ljubavi. Tako da. Da. Dobro, hvala vam svima. Hvala vama.
Ja predlažem, pošto smo mi tako krenuli petkom, pa ko može, uvek imamo nekog novog gosta, neko stari, neko nije mogao sada, bit će opet, ali svi odslušaju ono čemu smo pričali i onda jedva čekaju da dođe novi petak, petak uveče. A petak je posebno veče za mnoge religije, jednom ćemo i o tome pričati zašto je muslimanima važan petak, zašto jevrejima, zašto... hrišćanima imali tu smisla, eto i u pravoslavlju je petak dan posta, a sad je ovde vreme posta, tako da ima značenje ovo naše druženje. Hvala, hvala i Zoomu što nas nije prekidao, da smo mogli svi da lepo pričamo. Prijatno. Hvala, prijatno. Pozdravo.